Det er så bobba. Poštovani gledalci, pratite emisiju Penalty Challenge u produkciji Meridian Sporta. Moje ime je Ognjen Radosavljević. Naš današnji gost je najbolji voditelj na Balkanu, Teša Tešanović. Hvala Ognjene što sam evo ovdje došao kod tebe i mislim da će ovo biti jako teško s obzirom da golmani trebaju da budu visoki, a ti si poprilično visok, tako da ti samo da staneš, ja već ne mogu pola gola da dam. Tešo, dakle, koncept je sljedeći, koliko golova daš, toliko hiljada se donira u humanitarne svrhe. Evo, nadam se da ću iste uspjeti da uradim, čisto da znaju gledalci, niti sam odeven kako treba i nisam nešto ni ja u formi za ove grupne sportove, ali treba uvijek ispoštovati kad je nešto humanitarno i eto, hvala ti na šansi. Ja očekujem od tebe bar 5-6 golova. Ajde da vidimo. Ćemo. Tešo, pre nego što počnemo sa izvođenjem penala, kaži mi koliko očekuješ da postigneš golova od ovih 10? Nadam se jedno makar 3-4 da mi uprskam totom. No. Ja ću se potruditi da bude i manje od toga, ali ajde da vidimo. Pa vidimo, dobro, ti si dosta visoka i ti si u formi što se tiče fudbala. Čujem, igraš stalno po balonima fudbal i to, trudi se. Istina. Tako da, bit će malo teško. Ajde, vidjet ćemo. Ide prvi. Ajmo, idemo. Tešo, kada bi mogao da budeš jedan poznati fudbaler na jedan dan, ko bi to bio? Pa onaj Kaniđa, zato što je car ono s frizurom i to je ono, ono klasik ono. To su ti ono klasici fudbala 80-ih ono kad je fudbal ono bio u svom vrhuncu i definitivno on. Nije bilo loše za početak, da imamo sljedeći. Te pitam još jednu veliku fudbalsku dilemu, a to je Messi ili Ronaldo? Ko ti je negdje draži? Meni se Ronaldo nekako više sviđa, ali jedan i drugi su mi vrlo slični. Zdravo se hrane, paze, vode računa o ishrani, isto imaju privatan život, dosta onako sličan. S time što ovo valjda ima dve žene u isto vreme, ali ono, to je sve deo fudbalerskog posla. Razigro se Teša, ljudi moji. 1-1 za sad. Idemo dalje. A Maradona ili Pele? Pa svi vole Maradonu. Maradona je jednostavno ono kao ikona. Ikona, on je više od fudbala. Partizan ili Zvezda? Pa od malena sam više volao Partizan. Generalno, ne pratim toliko fudbal, ne navijam, ali uvijek sam više volao Partizan. Op, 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 op! Kako je tvoje mišljenje o domaćem fudbalu? Radio si neki intervju i sa Bardom Živadinovićem. Je legendom. Legendom, on je najveća legenda fudbala našeg i ja mislim da stvari koje je on rekao, naročito, možda je ljudima delovalo smiješno kad je on pričao o starletama i o burnom životu, ali kad vi pogledate puno karijera mladih fudbalera je upravo se zato završilo. Oni sa 21-22 dobiju velike pare, onda velike pare dovode do toga da se puno troši, da se živi burni život, tu su onda i lake žene. Sad ćemo da idemo uz stativu desnu da ga zbunimo. Gledajte što sad ovu taktiku. Koju? Ne razumijem. Okej. Dobar si. Sad ovako, kad uđu ljudi u veliki novac, teško je odoleti svim tim izazovima koje si u prethodnom pitanju jest naveo.
Meridian je nedavno isplatio jackpot od 1.100.000 evra. Kako bi ti reagovao kada bi dobio toliki novac? Ne znam sad stvarno, to su velike pare, nemam pojma, verovatno nemam pojma, kupio bi neki auto, nešto, 3-4.000 evra, nešto bi tu sitno. Svako uvek ima neke sitne troškove u kući, neko krećenje, farbanje koje mora da pokrpi. Gledao bi da ne potrošim na provod, na odeću, nego bi gledao da potrošim nešto što će biti, recimo, da okrećim kuću ili da kupim novi kauč, tako nešto bi gledao da uradim. Dobre. Koliko često igraš fudbal i koliko si dobar u njemu? Loš sam u fudbalu, ne znam da igram fudbal, nisam ga igrao tipa od kad sam bio klinac. Što se tiče sportova, manje više idem u teretanu, ne idem nažalost dovoljno redovno koliko bi ja želeo da idem, ali nadam se da ću to popraviti. Ali tiče ovako sportova koji su timski, nemam blage veze s time. Osam, jedan. Okej. Tešo popa. A da li bi radije bio, znači, profesionalni fudbaler u sve dobre i loše strane koje s to idu ili živo život koji sada živiš? Radije bi živio ovo što sada živim. Ja znam koliko je teško fudbalerima. Kao prvo, ljudi ne znaju. Svaki fudbaler da bi došao do toga, on je morao da bude bolji ne od jednog, ne od dvoje, nego od sto njih. Jer imaš na jednog uspešnog fudbalera 99 njih koji su to želeli, koji su se trudili i to je stvarno ogromna konkurencija, stres i slično. Druga stvar, nije ni njima život lak, imaju po, ne znam, ponekad po dva treninga dnevno, pa pritisci, pa ugovori. Druga stvar, ti kad si fudbaler, najmanja glupost se desi, možda ti propadne karijera. Neko ti u klizi, polomi ti se ligament, operacija. I ti od nekoga koji je igrao prvu ligu spadneš na nekoga koji igra pete neke lige koji ne može da se oporavi. Pa evo, ništa, bavite se sportom. Sad kada si izveo već 9 penala, kaži mi, da li ti ovo delo je dosta teže nego što, uživo nego što izgleda na televiziji? Pa jeste, zato što gol onaj deluje veće na TV-u nego što jeste. Deluje kao da je to ogromno nešto, u stvari to nije toliko veliko. Ajde, izvedemo i taj poslednji penal. Ajde. Pa da vidimo. I vreme za poslednji penal. Tešo, nakon 10 izvedenih penala, naša scouting služba je izračunala sledeći rezultat. Centralni bek, ocena 77, shooting 72, to je malo slabije. Nisu moji rezultati, malo ste me častili. Vidi, vidi, physics 85 jeste, ali shooting 72. Radim ja čučnjeve, imam ja noge, ali nemam ja baš preciznost za ovo. Pa, zato je to malo slabije, ali nije loše. To, hvala. Dame i gospodo, ostalo je samo još da vam se zahvalimo što ste pratili ovu emisiju. Nastavite da nas pratite, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na naš kanal. Hvala vam na pažnji i vidimo se u sljedećoj epizodi.